Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo zadatke vezane za brojevne izraze. Kod ovog zadatka koji upravo vidite je potrebno da vodite računa kada imate više zagrada, da prvo rešavate zadatak tako što ćete rešavati ono što se nalazi u najunutrašnjim zagradama. Dakle, imamo ovde ove spoljašnje zagrade, ovu, otvorenu i zatvorenu. Nemojte njih da se oslobađate jako rano, nego morate prvo sve da sređujete u ovim zagradama, pa tek onda možete da se oslobodite od tih zagrada. Znači, te zagrade ćemo morati da prepisujemo. Ovu drugu zagradu, koju je unutrašnja, također prepisujemo i morat ćemo da sređujemo ovaj rezultat 9-14. Šta je 9-14? 9-14 je zapravo plus 9-14. Mi smo rekli kad su dva broja različitog znaka, gledamo koji broj od ta dva je veći i prepisujemo njegov predznak. Broj 14 je veći od broja 9, prepisujemo njegov predznak i s obzirom da su različitog znaka oduzimamo ih, znači bit će 14 minus 9, to je 5. Dakle, ovde će biti rezultat minus 5 puta, ovo ostalo prepisujemo, znači puta minus 4 prepisujemo, plus, e vidite, ovaj broj 72. Ja taj broj 72 mogu da sabiram sa ovom minus četvorkom ili da delim sa minus devetkom. Šta ću prvo da radim? Pa prvo ću deliti, jer je deljenje stare računske operacije ima prednost. Delit ćemo plus 72 sa minus 9. Kako delimo 72 sa minus 9? S obzirom da su ta dva broja različitog znaka, količnik će biti negativan i 72 kad podelimo sa 9, to je 8. Dakle, to će biti plus minus 8 i imamo podeljeno sa minus 2, to ćemo morati da prepišemo. To je sada dalje jednako. Ako posmatramo ovde ovu minus četvorku, sa leve strane ona ima znak puta, sa desne strane ima znak plus. Dakle, prvo šta radimo? Prvo ćemo množiti. Množimo minus 5 i minus 4, s obzirom da su oba broja negativna, rezultat će biti pozitivan. Dakle, ovde imamo situaciju da je minus 5 puta minus 4 je zapravo plus, minus i minus daje plus, 5 puta 4 je 20, znači to će biti 20. I ovde se oslobađamo zagrade, imamo plus minus 8. Kako se oslobađamo zagrade kad imamo plus minus 8? Pa plus i minus daju minus, znači to će biti minus 8. Znači imat ćemo 20 minus 8 podeljeno sa minus 2. To je dalje jednako, sad je ovo lako, 20 minus 8. 20 minus 8 je 12 podeljeno sa minus 2. To je dalje jednako, 12 podeljeno sa minus 2, to je kao da smo imali plus 12 podeljeno sa minus 2, različitog su znaka, tako da će konačno znak rezultata biti minus, znači kad delimo pozitivan sa negativni, dobija se negativan broj, 12 podeljeno sa 2, to je 6 i rezultat je minus 6. To je to što se tiče ovog zadatka, dakle vodite strogo računa o tome kako se oslobađate zagrada i koje operacije imaju prioritet. Ajmo sada da uradimo ovaj sledeći primer. Opet kad pogledamo ovu trojku, ona sa leve strane ima operaciju podeljeno, a sa desne ima operaciju sabiranja. Dakle, prvo šta ćemo da radimo, to je da ovo delimo. Dakle, imat ćemo minus 153 podeljeno sa 3. 15 podeljeno sa 3, to je 5. 5 puta 3 je 15. Ostaje 0, spuštamo trojku, 3 podeljeno sa 3, to je 1, 1 puta 3, to je 3. I imali smo negativan broj koji delimo sa pozitivnim, pa će rezultat biti negativan broj, znači to će biti minus 51. E sad ovde imamo malo čudniju stvar, imamo ovo minus 2 pa sve to na kvadrat. E sad tu je potrebno da vodimo računa, recimo kad imamo neki broj, recimo 3 na kvadrat, to je kao da smo napisali 3 puta 3, 3 puta 3 je 9. Ako smo imali minus 3, pa sve to na kvadrat, ovaj kvadrat utiče i na ovaj minus ovde, utiče i na trojku. Znači to je dalje jednako minus 3 puta minus 3. Minus 3 puta minus 3, to je plus 9 ili samo 9. Ali kad imamo ovako nešto, minus 3 pa na kvadrat, onda taj kvadrat ne utiče na ovaj minus, nego utiče samo na ovu trojku. Drugim rečima, taj minus prepišemo, a kvadriramo samo ovu trojku. Kada kvadriramo trojku, to je 3 puta 3, znači to će biti minus 9.
morate da vodite računa kad po zadacima dobijate takve oblike da prepoznate o čemu je reč. Dakle, ovde imamo ovo minus 2 pa sve to na kvadrat. Dakle, morat ćemo da kvadriramo i taj minus. To će biti minus 2 puta minus 2, to je jednako plus 4. Znači, to će biti plus, ajde i u zagradi ću ovako staviti plus 4, minus. Nikako ne smete da skidate ove spoljašnje zagrade na početku dok ne sredimo situaciju unutar tih zagrada. Ovde imamo apsolutnu vrednost od minus 9. Kolika je apsolutna vrednost od minus 9? Apsolutna vrednost nekog broja nam kazuje koliko je taj broj udaljen od nule. Taj broj je za 9 udaljen od nule, znači to će biti minus plus 9, to je dalje jednako. Ajmo sada slobodimo ove zagrade ovde, moramo prepisujemo ove spoljašnje zagrade, znači imat ćemo minus 51 plus i plus daje plus, plus 4, oslobodili smo se unutrašnje zagrade, oslobađamo se i ovde minus plus, znači kad bi se ovde skinula zagrada pojavili bi se minus i plus daju minus, to je dalje jednako minus 51 plus 4, različitog su znaka, oduzimamo i gledamo koji broj je veći, veći broj je 51, kao znak rezultata prepisujemo njegov predznak, s obzirom da su različitog znaka mi ih oduzimamo 51 minus 4, to je 47, i ovde imamo minus 9. Ova dva broja su istog znaka, taj znak prepisujemo i te brojeve sabiramo. 9 i 7, 16, 6 pišemo, 1 pamtimo i ovdje imamo četvorku, 1, 5. Dakle, dobijamo da je rezultat minus 56. To je to što se tiče ovih izraza gde imamo malo više zagrada, neko kvadriranje, apsolutnu vrednost. Provežbajte zadatke tog tipa, mi se vidimo u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.